sam Peppa Prase. Ovo je moj mlađi brat George. Ovo je mama Prase. A ovo je tata Prase. Peppa Prase. Nevaljala kornjača. Divan je jesenji dan. Peppa i drugari se igraju u lišću. Gle, pa to je kornjača Tiddles. Zdravo, Tiddles. Otkud ti ovde? Tiddles? To je doktorka Hrčak, veterinar. Evo ga, Tiddles. Hvala Bogu, našli ste ga. Nevaljala kornjačice. Brzo u kutiju. Vreme je za spavanje. Ali još nije noć. Tiddlesu je vreme za spavanje. Prespava celu zimu i probudi se tek na proleće. To lepo zvuči. Ti si prava spavalica, Pedro. Jesam. O, Bože, Tiddles? Tiddles je pobegao. Eno ga, na drvetu. O, Tiddles, ne znam zašto se stalno penješ po drveću. Kako da spasemo Tiddlesa? Da posečemo drvo. Ne, pozvaću vatrogasce. Vatrogasna služba? Šta? Kornjača na drvetu? Zar opet? Stižemo! Udaljite se. Vatrogasci koriste merdevine da skinu životinje sa drveta. Dođi, Tiddles. Tiddles se penje sve više uz drvo. Dolazi ovamo. Mama krava se penje za njim. Čuvaj se, mama kravo. O ne, ne smem dalje. Krave se ne penju naročito dobro. Ne daj se, dolazim. Dođi, Tiddles. Joj, ne umem dalje. Ni slonovi se ne penju naročito dobro. Pa, nije baš uspelo. I šta ćemo da radimo sada? Da posečemo drvo. Ne! Pozvaću službu za spasavanje. Halo? Služba za spasavanje ovde. Halo? Tiddles, moja kornjača, popeo se na drvo. Kornjača na drvetu? Zar opet? Odmah dolazim. Kako se najlakše skida kornjača sa drveta? Da posečemo drvo. Pa da, poseći ćemo drvo. Ne! Dobro, onda treba da se popnem. Ura! Ne znam kako dalje. Ni psi se ne penju naročito dobro. Hoćemo li sada da posečemo drvo? Ne, moramo da pozovemo najvišu službu za spasavanje u zemlji. Dobro, odmah dolazim. To je gospođa Zeka u svom helikopteru. Zdravo svima. Spas ću vam kornjaču. Ko vozi helikopter? Ups, šta bi? Treba da uključim autopilota. Autopilot uključen, prijetan dan. Autopiloti sami voze helikopter. Moj sine valjalče mali. Gospođa Zeka je spasla Tiddlesa. Hvala vam, gospođo Zeko, što ste spasli Tiddlesa. Nema na čemu. Hvala što si i nas spasla. Sve u opisu radnog mesta. Doviđenja. A da niste nešto zaboravili? Šta? O da, moj helikopter. Zdravo svima. Doviđenja! O, kakva si ti nevaljala kornjačica. Baš lepo. Spavati se. Nazad u kutiju. Lepo spavaj, Tiddles. Tiddles spava zimskim snom. Probudit će se tek na proleće. Psst.